Pozdrav svim youtuberima, danas ćemo igrati Minecraft. Šta igra? Ovo će biti jutarnji snimak. Došlo je. Što bi rekao sebi. A da, danas je sa Necom, a ne sa Petrom. Petra je jednoga Dorsko je dobar, pa se dođe čim Dorsko. Ali on će prije nekih 20 minuta probere, pa sad Dorsko u 12:22. Ajde. Da posjetim još dan, po 19 otićemo ja i Pera igrati zajedno, pošto meni Ćale donosi laptop i onda će da bude, ali vas nagovorite da snimam. Odmah to da kažem. Ajde bre, čitaj mi se. Evo ga. Nisi valjda za bago ovdje. Nisi. Ajde bre. 2 minuta i 11 sekundi čekam da mi spali. Ja bi ja vama možda snimam. Stvarno. Nekorektno. Vega se spava. Da se ono posjetim, nećete vidjeti lozinku. Ja stavim ovako prestić. Da ništa ne vidite. Igramo ako bude bilo kroz kao vas imaj. Ja garantujem bre. Ajde bre. Ovaj sebe je blagovi ko neko. Neće mi ništa vidjeti, ne poznajte. Uzmem ovu. Ušije, mobil. Da ćemo raditi da izgubimo brzo i brzo povedimo. Ovih dana nešto me nije trebalo. Gaj ću onda svojim bojim. Bude ceo tim. Mene 12. Ja sam 12. Yeah. Lako ovo da uzmemo da ganjamo nekog tamo ko naiđemo nekog. Da se bijem. Malo bre šta radi. Babe. Radi puta ja to ne znam. Idemo za to. To su sve barabe. Aj, sve djela. Ne znam. Sve barabe do barabe.
mogu nam puno se još ono posjetim. Uskoro ću početi moj praksu, kada se ja tako radim. Što nešto zvijezda akav trener, ali uskoro svojim i na moj praksu, da imam malo sa sebi, jer ovaj put i vi koji ne zadira šanse. Ali ovo ne možemo klasirane. Svetska se ko Božja baba. Dobro, ja idem do centra ako uspijem, ako me neko ne ripi. Odazovi se na moj poziv i idi. Gledajte ljudi kako ovo mene zves. Соответственно, короче, мой. Добре. То. Ну, не. Ну, що ж. А, чи що neko se bije? Rape bije. Ja kući vrema, neću. Hoću. Ali. Badaj se, ono lovezuje. Šija! Ubili. Gledaj se, neću. Kako se neće zvukove. Ide. Pa neki opas. Treba ti mati. Joj, dođi tati, dođite. Sviha. Hodi taj. Da se biješ. Ko 100 veća krava. Odiš ja prvi do centra. Evo ga i pec. Odiš ja prvi do centra. Obukao se bre dijamantski. Koji je dijamantski? Nije dijamantski, ali metalac. Ti? Ja metalac. Ne. Ne, to je bilo